Fudbaler Nemanja Gudelj i Anastasija Ražnatović se nalaze na Ibici. Oni se svakodnevno provode, idu na žurke, a sinoć su izašli na večeru, kako prenosi Kurir, pa zatim opet u provod. Anastasija je podelila fotografiju sa svojim partnerom putem Instagrama i pokazala da su se sredili za ovu priliku tako što su obukli garderobu istog brenda. U pitanju je Gucci. Anastasija je obukla dugačku crnu haljinu koja košta, kako prenose domaći mediji, 5.428 evra, a Nemanja Gudelj je za ovu priliku odabrao Gucci prsluk koji košta čak 2.500 evra. Kako prenose domaći mediji, u dinarima ova dva komada koštaju oko 929.000 dinara. Gudelj je ispod ovog prsluka obukao belu majicu, obično bele pantalone i bio je u kontrastu sa Anastasijom koja je bila u crnom, imala crveni karmin. I ovu fotografiju takođe je podelio i Gudelj na svom Instagram profilu gde je stavio bubamaru, što je inače nadimak kojim zove Anastasiju. Kako se vama sviđaju njihovi stylinzi? Da li vam se sviđa Anastasijina haljina? Nemanjim prsluk, pišite mi u komentarima vaše mišljenje na ovu temu, lajkajte ovaj video i subscribeujte se na Trending News.